Marka Stigulja je priča o crnogorskoj ženi i njenim usudima, ali i o nama i o tome koliko lako sudimo drugima. Koliko te crnogorske Kastigulje ima u svakoj od nas na ovoj planeti? Kako je Kastigulja zaokružila trilogiju Brda od pelina, otkriva nam pisac Jasenka Lalović. Ona je moja gošća. Dobro jutro i dobrodošli. Kako ste? Dobrodošli i hvala vam što ste ovdje. Hvala vam što ste me pozvali. Ajde prvo da mi objasnite šta je to, šta predstavlja reč Kastigulja? Pa, Kastigulja je reč koju je moja baba često koristila. I to je u stvari, ima u njoj malo vrcavosti. Ja kad sam na kraju te moje knjige stavila taj neki rečnik manje poznatih reči, napisala sam da je to neko ko je obrukao. Mislim da sam pogrešila. Ona u sebi ima neke vrcavosti. I Kastigulja je u stvari iz moje priče je neko ko je navodno napravio bruku, a da je u stvari nije, da to ništa loše nije uradila. I ponela je taj epitet Kastigulje kroz život i to Čekajte, je pratila ali, do kraja. Ali kako napravila bruku, a ništa loše nije uradila? U stvari to je napravila bruku zato što je jednostavno bilo dovoljno da bude viđena. Aha. U trenutku gdje nije trebalo u tom trenutku da bude. I u stvari, čemu je cela poenta priče? Da se lako, živimo u vremenu lakih predrasuda, lako sudimo i lako osudimo. I ona je ponela taj epitet, pošto se cela priča odvija u vreme Drugog svjetskog rata. Jedan pogrešan pogled bio je dovoljan da ponese taj epitet Kastigulja. Da, ali nismo mi mnogo odmakli, mislim... Jesmo se modernizovali, jeste žena u drugačijem položaju nego što je bila, ali suština je ista. Napravite jedan pogrešan potez i lepe vam se epiteti koji god oni bili. Ali da li je ta crnogorska sredina drugačija i posebna po nečemu na ovim balkanskim prostorima? Ja mislim da se samo čini da je drugačija. Možda je u stvari taj prostor koji je dosta surov, taj krš, dosta ih određuje. Kad živite na jednom prostoru gdje morate da tražite taj grumen zemlje, onda vas to nekako odredi da ponesete i taj epitet, da ste lenji. Prosto, mislim da i tome ima dosta tih nekih predrasuda što se tiče tog prostora. Naprotiv, mislim da smo mnogo slični nego što se to čini, ali da nismo spremni da pronađemo taj zajednički imenitelj koji nas negde ipak sastavlja i povezuje. Tako da je to... A jel bismo morali, dakle, da pročitamo celu trilogiju, odnosno prve dve knjige da bismo čitali... Kastigulju ne. Ne. Kastigulja može da se čita zasebno, jer u stvari to je saga o jednoj, po ženskoj liniji jedne porodice s kraja samog 19. veka, izvinjavam se, s kraja 19. veka i završava se italijanskom kapitulacijom. Aha, dobro. I onda, u stvari, ovo kreće priča sama za sebe, je li tako? Zasebna potpuno priča. Ali ono što je, dakle, interesantno, kada sam pričala sa ljudima koji su čitali, dakle, kaže, tu ima jedan arhaičan jezik, dakle, i tu se i kaže, to je taj jezik koji je zborila vaša baba Dragica. Dakle, jel da bismo istinski razumeli priču, moramo da razumemo i jezik? Pa ja mislim da je to u stvari bogatstvo naše štokavice. Danas smo skloni da pravimo razne podvarijante i često su isključive. Štokavica je ekavica i ekavica i ikavica. I ako govorimo, odnosno zborimo jezikom ljubavi, savršeno se razumemo. I kako bi ona zvučala ovoga? Sad, recimo, kad bismo ja i vi pričali, vi i ja, je li ona komplikovana? Taj jezik, to je jezik koji ja ne koristim. I kad sam počela da pišem o tim ženama, pošto je to, dosta sam morala da odem daleko u prošlost, shvatila sam, probala sam u početku da pišem književnoj formi, da bude to sve kako treba, po svim pravilima i propisima, i shvatila sam da oduzimamo duše i da zaista moram da pišem onako kako je zborila moja baba.
I osluškivala sam, dok sam pisala, morala sam da izgovaram na glas, da čitam na glas. Po kući su svi mislili da sam potpuno otišla u stranu, jer sam morala da čujem taj jezik kojim pišem. Tako da... A kako on zvuči? Dajte mi jednu rečenicu. Bilo šta. Evo, recite mi, recimo, zašto mi danas, da bismo razumeli sebe, moramo da razumemo naše potomke? Da bismo razumijeli naše potomke, moramo se obrnuti onome što zaista jesmo. Da, pa dobro, ali zato vam kažem, mnogo je slično. Dakle, kad se priča o precima i potomcima, da, to sam želela... I što je, mislim da je mnogo važnije, često se oslonimo na reči. Zaista, to je jedan vokabular. I što je interesantno, počela sam da se sećam reči koje možda ja nikad nisam izgovorila, ali sam ih čula. I onda... To je ali sve pronalazilo neko svoje mesto. Ono što je, mislim, da je možda u nekom smislu i još važnije, to je ta metrika u govoru. Morate da osluškujete gde se koje, recimo, Crnogorci imaju običaj da ono što je važno stave tu, ta reč da bude na kraju. Tako da ima tu malo igre rečima. Ono što je zaista definitivno da sam u tome beskreno uživala. Imala sam problem kad sam se kasnije prebacivala da pišem nešto, jeli, kako treba da se piše, zapinjalo je. Dobro, pa da, to je to, ušli ste u ulogu, tu nema. Recite mi, dakle, kažete da su sve žene o kojima ste pisali imale granicu mere i stida. Jesmo izgubili stid danas kao društvo? Šta mislite? Pa mislim da da. Ja ne volim da govorim da nešto prosto postavljam neke parametre i neka pravila. To je prosto neki moj unutrašnji osjećaj. Dobro za vas, osjećaj vas i pitam. I smatram da osjećaj mere nekad više kaže i više postigne nego kad smo u nečemu previše isključivi. Isključivost zna da bude i stroga, a po pravilu je i površna. Jeste, pa da. I ako želite da razumete taj mentalitet, onda sigurno sam da će ova knjiga biti jedan od dobrih načina da se približimo onome što ne razumemo, a i da upoznamo. Jer to je sve deo naše kulture i naše istorije. Kastigulja jeste se negde, znači ja sam se uhvatila za taj crnogorski milje i prostor zato što mi je to najbliže. Međutim, pokazalo se da čitav taj dinarski pojas je vrlo sličan. Mislim, to je pokazalo, jel, taj neki efekt i javljanje nakon čitanja. Tako da Dalmatinka, Hercegovka, Crnogorka, Albanka mnogo su sličnije nego što se to čini na prvi pogled. A to mi baš ne razumemo, je li tako? Trebalo bi. Trebalo bi. Trebalo bi. Hvala vam mnogo, Jasenka, na gostovanju. Hvala vama što ste me pozvali. Kastigulja, dakle, nova knjiga Jasenke Lalović.